Боже мой, драги, да ти светлости. Кратки видео, само сам хотела да поделим с вами нещо, що съм... Едно фантастично ствар, което съм добила от моя родчик и Мише, кое се захвалим. Била е яко добра и тото нас е изненадила. Ми сме се вече намерали да купим то неко време, а никако да одем овамо намо шта, углавно. О чему се ради? Ради се о овом филтеру за воду. Ovo je fantastična jedna stvar koja je vrlo zgodna i laka za upotrebu i daje vam potpuno isfiltriranu vodu. Bitno je samo da taj filtr koji je unutra, da, inače ovo čudo košta, znači, ne znam, tipa 900 dinara, znači baš i jeftino. Možete isfiltrirati 300 litara vode i jako je lako. Znači, uzmite taj filtr, ima ovde uputstvo i sve, i samo ga potopite u vodu, znači da izađe vazduh. Zatim ga stavite u ovo čudo, to ću vam pokazati sada. Znači, u ovo, evo vidite, to je taj filter. I njega, znači, stavite prvo da izađe taj vazduh, onda ga stavite u ovo, znači ovo se sve skine, ovaj ceo deo se izvadi, stavite ga i prva dva filtera pustite da prođe sve i tek onda, znači, posle trećeg možete da pijete. Evo, ako to izgleda, vrlo je zgodno, interesantno i imate isfiltriranu vodu bez frke. Znači, ovako izgleda. Evo, da znam samo to da podijem sa vama, možda koji hoćete da kupite, a dvoumite se šta i kako, jer mi smo to videli kod nje, Miša ovo ima. I mi kao, evo šta ti je to, je to kao filtrino, i ona to nama objasni, pošto ona radi u toj radnji. I ono, nama se to baš svidelo, je tako je zgodno i slatko, a ono, imate supriška vodicu i pijete koliko god hoćete. Eto, to ste opodelim sa vama, ljubim vas puno, lajkujte video ako vam se sviđa, komentarišite, pratite me na Facebooku i vidimo se uskoro. Ćao!